je kakav prema meni, tako i priča osobi. Realno, meni niko ništa od ljudi iz realitija uradio, nije osim Gastosa koji mi je slomio nogu i to ne opraštam. I onaj Miljan Vračević ovde, što su ga po ovim protestima, što je tuko studente, šta je radio, što su se digli studenti protiv njega ne gotivim isto zato što lik se iživljavao nadamnom u realitiju u šestici. Eto, znači dve ličnosti koje stvarno su mi, da kažem, naškodile. Dobro, Maca diskrecija. Pa znaš šta, podržavam je, ona i ja ne pričamo nešto već godinama, ali se i ne mrzimo, podržavam je u tome što je uspela da napravi od sebe, kupila i stan od OnlyFansa, Jel? sve to jeste. Pametno, ja čak. Da. Šta ti misliš o nekima tamo? Koga ne gotiviš u ovoj sezoni? Dobro, osim ova dva monstruma, Kačavendu, Sandru, tu ekipu, tu kompaniju, baš ne volim. Jebati šta ne vidim ko mi je. Pogledajte klip, stavio sam pre pola sata o mene i Nikole Orozovića na moj profil. Otiđite i pogledajte klip kako ga pljujem. Koga još ne gotivim, jebate? Mogu ti kažem koga gotivim u stvari, iskreno. Gotivim Ivana Marinkovića. Znači, Kačavenda, jel ona isto izgleda onako izborana uživo? Aba Buskera, vratna bre, bakutanerka. Ona zaljubljena u Stefana Karića, šta ti misliš? Pa deluje mi da. Iskreno. Ma ona ti je zaljubljena u sve što ima 20 godina, družiš, šta ti je? Da, znači, taj gas je piletina. Da, bre, pa šta? Pa jesi čuo klip da dahće, brate? Stvarno? Da, poslećem bi. Nisi čuo? A što dahće? Na slušalicu nešto, 2 oktave i niže, ali bi ti sela na H i ostalo. Ozbiljno, je to objavljeno javno? Da, ali baš mi je neprijatno. Mislim, ne mogu ni da ti ponovim, razumeš ono kako... Razumem, kapiram. Baš je onako jezivo za babu od 50 godina, brate, razumeš ono? Da, pa dobro, vidi se po njoj, po glasu i po izgledu nju baš šiba testosteron. Ima višak testosterona. Ma bakutanerka, brate. Ma da. Vidiš, šta vam je, brate, pa pitajte Brandona sami. Dođu ovdje kod mene i nek mi pišu slobodno. Ne znam šta, brate, za svakog ponosu me pitaju. Mislim, otkud znam i ne znam, vidi čovjek pola ljudi. Tvoji fanovi me prvi put vide sada na TikToku, pa da. Pa da, pitaju, nego mi je malo, znaš, ono, čovjek ni ne zna pola ljudi u realitiju koji su trenutno, mislim, sad. Da. Imam rukavicu, bravo, gled. A ostali tapkajte, ima 130 ljudi, ja pričam ovdje, vi tapkajte. Ja pričam ovdje. Snimat ćemo sa Brandom, povremeno ne brinite, znate da ja nisam tu stalno. Evo, bacili su čekiće ovi tvoji. Znači ništa od rukavica. Za Uroša Stanića, šta misliš o njemu? Ja mislim da je ružan, histeričan, napadan, da je klinac, eto. Ti nešto dobro s njim, ali tako? Da, dobri smo baš. Ali mene to ne zanima, brate, mislim šta možeš... Znam da te ne zanima, ne remetite. Ja pitam ovako, brate, to je, mislim, nemam šta, brate. Svako ima, brate, što se tiče tog reality, svoje mišljenje o ljudima, mislim, ja nemam... Ma da, mislim, ja i ne znam dosta tih ljudi, ali uglavnom služe tu da ih blatiš, realno. Nije interesantno da ja pričam lepo o nekim ljudima koji su na TV-u i zarađuju pare. Što bi ih ja podržavao i hvalio? Pa dobro, ima neko... Tu su, izloženi su, pa da ih blatim. Volete ljudi da slušaju. Normalno. Brendika ide da nam jedem. Da, još malo igramo, pa idem da jedem dok se ovo nije hladilo, miriše dobro. Evo odigram još jednu i onda
idemo dalje sve do medalje. Znam, sve znam. Ej, top nam je live. 44 minuta radimo. Života. Da, Mišljenje o Bori, pa nemam određeno mišljenje s tim što sam pretpostavljao da će Bora i Milica da se raskantaju, jer mi to nekako nije išlo jedno s drugim. Ne znam, taj sam vibe imao. koliko si sezona bio, Brandona, u Zadruzi? 5. 5 sezona si bio. Da, 5. Zajebavaš? Da, 5 sezona. Si bio u Kecu? Ne, od dvojke si ušao. 2, 3, 4, 6. U petici nisi bio? Ne. Što? Pa nisam, imam ja život i van realitija, ne uklopim se neki put, ne stignem, ne mogu da me nađu, ne dogovorimo se. Nisam tako lako dostupan. Ali ne mogu da me nađu, brate. Pa ne mogu da me nađu. Ja tako zamenim brojeve telefona i nestanem. A nemam društvene mreže, osim ovog TikToka. Nemaš ni Insta? Nemam. Pre 5 godina sam hakovan i od onda nemam. Ne zajebavaj. Ne treba mi Instagram, živim neki život koji nema veze sa javnošću. Evo sad sam ovdje na TikToku, to snimat ću se kad otputujem